Кристиян Тошевски, брой 5, Юниор Битанг, брой 6, Бован Грнчаров, брой 9, Дејан Блажевски, брой 11, Тигран Барсегјан, брой 18, Бојан Колесовски, 27, Владица Брдаровска. На клубата за резервни играчи број 25 Филип Илич, број 3 Горан Попов, број 16 Никола Григоров, број 19 Повканес Камбарџумјан, број 33 Бесар Исени, број 72 Максим Максимов,